napokon odmori, da nazovem svoje mahauše, da im pokažem sobu. Halo, dragi, samo što sam došla u hotel, rekao da vam odmah pokažem. Ovo je veliki ormar, mogu se ogledat što sam se zdiketila. Ali šta god, arci, nema prazno, pa vamo. Spužvica za čišćenje obuće, ohovo mi za torbe treba, igla i konac za puta. Joj, što volim ove džabne poklone, hajmo dalje, je kupatilo. I vidite, tuš kabine ima muki da se razvali noćas u njoj. Može se i leć, vidite u kolika je. Čekaj, sad ću vam demonstrirat. Vidite, a cijela stanem u nju, tušne, tape za tuširanje. Tu ću kuće ponijen, sapun, jedan ću ostav, drugi ću ponijen. Čekajte žene, samo da nešto vidim. Ne može ovo uzit za šarafili, su cicije. Hajmo dalje, evo sobe. Kolkački krevet samo za mene, žene moje, vidite, ha, jeste li ljubomorne? Vi videmate, već i od ovog. Vidite, imam TV i kreveta, šest jastuka. A još, telefon, kako se zvat? Ne radi, izgleda morat ćemo preko ovog interneta. I za šarafili. Joj, ovdje imam ovo za kaficu, za relaksaciju, kad sebi muki napravi. Ova umjetnička djela. Ja sam uzela onaj cicaj, dvi uma, nisam kakvi to, što će mi da gleda more, ljudi moji. Pa ja sam uzela komšija, viju. Pa nije muki od juče. Nisam ja došla gledat more, došla gledat šta narod radi. Oni su tamo već stavili peškire. Gore soba prazna. Vidite, tam snova. Kad muki izađe na večer na balkon, pa niko nije siguran. Hajte žene, moram ić. Hajde mi zauzet dole stol u lobiju da vidim gdje narod ide. Hajte da sad svi idu u Tursku. Hajte žene, pa ćemo se čut. Jole, vidi, dobro kuhala. Pomjera se. To tamo mi je trebalo novo. I ove kafe odmah. A da ponesem, nek mi donesu sutra nove.